Sada sledi da imamo dve nedelje prilagođavanja. Na neki način dobili smo smernice od Ministarstva prosvete. Na nastavničkom većima smo mi to razradili, tako da će učenici prve nedelje imati nedelju prilagođavanja, priče, razgovora i nastava će se više svoditi na to, na neki način prilagođavanje i upozorenje i na neki način ono što je lepota u školi, razgovor i upozorenje, znači na neki način da budemo svi zadovoljniji, srećniji i mirni. Ne spominjem nikakve ružne one dešavanja koja su bila, ali u suštini upravo je ta nedelja tome posvećena, dok je druga nedelja posvećena inicijalnim testiranjima, kada će učitelji i nastavnici deci prilaziti sa jednom vrstom obaveštenja onoga što su možda propustili, a ujedno će i vršiti onoliko neku proveru znanja šta mogu da prikažu u ovoj školskoj godini. Zaista, posle toga se nadam da nastava ide onim normalnim tokom, gde ćemo imati ono osnovno što jeste funkcija svake škole, obrazovanje i vaspitanje. I zaista bez obrazovanja nema ni vaspitanja i na neki način, na taj način i postaje se dobar čovek.